Danas se otrijeznio, a gledaj što stoji, gledaj i na ovo. Šta Danas se tko trijeznio i gledaj, evo ga, opet naš. misliš, jel mogu ovo napraviti? Sad ću probat, ne mogu to objasniti, ali ću Ostavljaj. probat. Nemoj ostavljat, buraz, popij to sad. Da ovako dignem glavu, pljunem i otvorim usta i uđe mi usta nazad. Hajde Druže, ne vidim. mogu ja ovog Iliju slušat, druže. I mislim da će nešto ripnut. Da li će otići po kablovima ili će po tastaturi. Ba drže nijedan Po slon na monitoru mi je primjeru došlo sve. Znate, ja sam rekao. Nemoj samo po faci. tamo.